Samostalni dramski umetnik iz Beograda, Gordana Tasić, je u našem studiju. Ona je danas provela jedan predivan dan sa mališanima iz osnovne škole Miroslav Antić na Paliću. A šta su oni to imali priliku da rade, reći će nam ona. Pre svega, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala vam na prijemu. Ovako, vi ste samostalni dramski umetnik već koliko godina? Pa, Boga mi, jedno 20 godina već radim ovaj tip pozorišnih predstava. To je interaktivna pozorišna predstava još samo danas u vašem gradu, ali naravno ja ću se zadržati duže, jer su me sve škole u Subotici primile, tako da neće biti samo danas, ali škola u Paliću je sjajna i direktorka i učiteljice imale su poverenja, jer sam 2002. gostovala isto i sa sobom nosim knjige utisaka, tako da su one prepoznale taj moj rad i evo danas sam samo potvrdila. Šta je cilj ovih predstava, tačnije radionica koju radite sa decom? Znate šta, deci danas treba davati, a kad im damo nešto, oni mogu da odaberu i da kažu ovo je dobro, ovo je loše. Moja pozorišna predstava se bazira na njihovom učešću. Znači, ja prolazim kroz sve oblasti kroz koje prolazi glumac. Pravilno izgovorena reč, lepo ponašalište, pantomima, lutkarsko pozorište, do dramatizacije tekstova koje oni obrađuju unutar čitanki. Ali su oni glavni glumci. Ja sam samo glumac, pokretač i animator koji nosi sa sobom neke kape, rukavice, naočare i time menjamo likove. Kakvi su utisci dece? Evo, mi smo imali priliku da vidimo samo neke od fotografija, nadam se da ćemo imati priliku da vidimo i neki video snimak kako to sve izgleda. Vi ćete već u ponedeljak biti u još jednoj od našoj osnovnoj školi. Da, Sonja Marinković isto, koja sjajno me prihvatila i kod njih sam cela. Kako deca reaguje na to i mi smo glumci? Deca reaguju sjajno, zato što im je dosta više pasivnog slušanja. Znate, ja dođem kao mama i kažem ti moraš to i to da odradiš. Tata dođe, ajde uradi ovo i skloni se. Učiteljica dođe i mora da predaje ono što je po planu i programu. A gde je on? E, ja sad napravim nešto drugo, a to je predstava da on pokaže svoj mali talenat. I to deca prihvataju i sa oduševljenjem i osmehom, što se vidi i po fotografijama i po reakcijama i po ovome što pišu učiteljice. Prolazeći kroz hodnik, sad na velikom odmoru, deca su samo govori, jao, mnogo je lepa predstava, jao, bili ste, a kad ćete ponovo da dođete? Onda, na primjer, treći, četvrti razred, znate, to su deca već koje prelaze u pubertet, kao sad smo odrasli, kao, ma kakve predstave. Verujte, ja sam danas doživjela jednu prelepu stvar, a to su dva razreda, to jest četiri, dva treća i dva četvrta. Svi su stajali u redu sa ogromnim sveskama da im dam autogram. Znate, željna su deca toga. Ne mog autograma, nego su željna igre, pa ih je ta igra pokrenula, pa su onda želeli moj autogram. Šta se igraju i kako danas deca u odnosu eto na 2002. ili na 20 godina unazad, koliko se bavite ovim poslom? Deca, evo, vi ste infocentar i televizija koja obaveštava roditelje i sugrađane i u direktnom je kontaktu. Ja sam neko ko prolazi kroz vaš divan grad. Doživljavam komplimente učiteljica, dece. Ali ja bih poslala jednu divnu poruku iz ove pozicije, a to je da roditelji moraju više da se igraju sa decom, da ih puste da se igraju. Znate, ja sam danas na času im rekla, mi smo postali od majmuna, je li tako? Pa jer su ruke nam ovako, njihove ruke su stajale ovako i dan danas to je. A onda smo mi sazreli i naše ruke su krenule da rade. Sad smo deci dali tablet i samo rade palčevi. Mislim, ne. Oni imaju i noge, i ruke, i glavu, oni misle, ali verujte, ne znaju da se igraju. Ja imam nestašne palačinke, to je deo cirkusa, i jedna palačinka treba da čučne. Ne samo u Subotici, nego i u Beogradu, i u Šidu, gde sam gostovala pre par dana. Jednostavno, on klekne. Znate, njemu kleknuti i čučnuti je potpuno isto.
i te nestrašne palačinke trče i beže od mene. Ja im objasnim koji je princip igre. Ja bukvalno guram dete ispred sebe i kažem, trči. Ja više koraka napravim od njih na predstavi nego oni. To je jednostavno tromo, ustajanje sa stolice, to je, ali vrlo su radi za dobaciti, za prokomentarisati, znate ono, s mesta onako, kao šmekerski. Ja volim pametnu i bistru decu, mi razumete, jer sa njima onda automatski mogu da gradim. Recimo u Kotoru, kad sam radila te nestrašne palačinke, dečak mi je dao primetbu i rekao, pa vi nemate konobara, jer ja sam kuvar, ovo su palači, a on nema, znači, on misli kako misli grad, jer je to turističko mesto. Znate, mislim, tako da ja dobijam, na primjer, u Nišu, mi je dečak rekao, kad sam podelila uloge za Crvenkapu, rekao mi je, a gde je vama pas? Ja sam shvatila da lovac vodi psa i ja sad imam ulogu i masku psa, tako da deca meni grade predstavu, jer ja njih slušam, ali danas deca malo znaju da se igraju. Evo roditeljima ideja, neka puste, evo danas smo to uradili sa 3. i 4. razredom, najobičnije školice. I neka kroz sobu krenu i neka igraju školice. A onda neka im daju da nabroje boje. Domaće životinje. Divlje. Na 3. kocki stanu. Jer nemaju paralelno radnju i misao. A ja im kažem, kako žvaćete žvaku? Jel stanete pa žvaćete pa krenete? Ne, mislim... Tako da to su stvari koje ja radim unutar predstave. Ko je tu zakazao? Obrazovanje, roditelji? Pa, znate šta, ja danas slušamo svi priče, znate, roditelji nemaju vremena, rade 3 posla. Oprostite, svako od nas radi, ja sam iz Beograda stigla do Subotice, zna se koliko se putuje, pa i ja nekome treba da posvetim neku pažnju. Ali, ja imam jedan primer, a to je da sam putovala iz Podgorice radeći ovu predstavu, a moj sin je bio dečak od 4 godine. I stigla sam oko 11 sati uveče. Moja mama, znači baka, je bila jako stroga i pitala zašto on ne spava, evo, mislim, čeka mene. A on je želeo sa mnom da igra šah. Namestio je tablu, ja sam rekla u redu, a znate gde je Podgorica, a gde je Beograd? A ja sam rekla u redu, samo mama da opere ruke. Ja sam oprala ruke, sela za već postavljenom tablom i odigrali smo 2 poteza. Jer je on imao samo 4 godine i njemu se već spavalo. Ali on imao želju da vidi mene i da krene da igra. Ja vam garantujem da 99% roditelja bi, ne bih sad upotrebila nasilje, ali i šutiralo tu tablu, sklonilo figure i reklo, idi spavaj. Ne. Ja sam zadovoljila njega, ja ništa nisam izgubila i ja sam uradila nešto na vas. Znači, onog trenutka kad vas dete hoće, krenite prema njemu. Doći će trenutak kad više neće biti potrebna, nećete mu biti potrebni i neće tražiti vas. Ali dok vas traži, igrajte se. 5 minuta, ja mislim da je 5 minuta sasvim dovoljno. Dugo radite sa decom i u dnevnom ste kontaktu sa njima. Evo, mi imamo sve veći i veći ili češću i češću pojavu vršnjačkog nasilja. Dakle, radite ipak sa grupom dece od 3 do 10 godina, ali ima li tu već nekih naznaka da imamo to neko agresivno ponašanje među decom? Imamo naznaka u samom ulaženju i izlaženju sa pozorišne predstave. Ja radim unutar učionice, jer učionica je deo škole gde se nešto prenosi, neko znanje prenosi. I tu sede 2 odeljenja, raspoređena, lepo vidjet ćete na fotografijama, svi vide, sve ja vidim i to. Taj ulazak u učionicu, ako nije tu učiteljica, je katastrofalan. Taj izlazak, kad zvoni, ja kažem, kuda? Onda svi ostanu i onda ja kažem, iz pozorišta, iz škole, iz autobusa, iz automobila se ne istrčava. Znate, ide se u redu. To se u tim segmentima se vidi, to nasilje.
ovako ne. Znate, ono, imaju, na primjer, da ponesu semenke, da ponesu sendviče, da ponesu sokove. Postoji deo predstave gde ja lepo im objasnim, jer stalno ide paralela. Učitelj, glumac, čas, pozorište, jer svuda vladaju neka pravila. Pa zašto se ne bi po pravilima ponašali? Deca oponašaju nekog iz svoje najbliže sredine. Mi danas imamo slučaj da pa i sami nastavnici ili učitelji pa i profesori koriste mobilni telefon, o roditeljima da ne pričam, društvene mreže o tome da ne pričam i profili. Dakle, da li imate slučaj da jednostavno morate da kažete detetu da ne može da komunicira mobilnim telefonom ni sa kim dok vi radite predstavu ili radionicu? Nije mi se dogodilo da su uopšte doneli mobilne telefone, mislim ne mogu, to nije moj, ne mogu da podelim to iskustvo, ali sendviče, sokove, vodu, jabuke, da. I onda sačekam deo predstave gde ja objasnim da na času i u pozorištu se ne nose ni bombone, ni žvake, ni semenke, jer to strašno smeta pre svega učiteljima. Jer oni su ti koji 45 minuta sve vreme prenose i pokušavaju da vam prenesu neko svoje iskustvo, a vi da usvojite to znanje. I to je taj interaktivni rad. Tako da ja kao glumica koja dolazim, me razumete, ne mogu da gledam vas. Sad zamislite, vi ste rasprostrli, vama je sad vreme za doručak i vi bi malo sad da vodite emisiju, a i malo da pojedete nešto, a znate i ja sam jutro stigla s puta, pa evo radila predstavu, pa bi i ja mogla da pojedem, pa tako ajmo malo svi, mislim, postoje pravila neka. Zašto roditelji, znate, ja znam mnoge slučajeve da, na primjer, dete dođe, pita, mama, da ti kažem nešto, sačekaj. I onda zvoni mami telefon ili tati i ona se javi i krene da razgovara sa prijateljicom i rešava njen problem. A zaboravila je na dete koje je pitalo. Možda je tog trenutka, znači opet moj savjet i moj apel roditeljima, onog trenutka kad vas dete traži, ma ostavite i mobilni, i šerpu, i sve. Mislim, nemojte s detetom razgovarati preko ramena. Znate, kuvate, a odavde šaljete poruke. Ne, pogledajte se, jer oko je ogledalo duše. I kad vi vidite vaše dete da vas gleda, mislim, vama će biti lepo. Šta je ono što decu najviše oduševljava u predstavi? Dakle, šta je ono za što žele ponovo da rade sa vama? Pa, žele ponovo zato što bi želili drugu ulogu. Mi, recimo, radimo princa i princezu, lepo ponašalište. Znate, i danas lepo ponašalište je zaboravljeno. A zaboravljeno je u smislu toga dobar dan, doviđenja i hvala, izvolite. Znate, ja imam svog člana porodica, to je moj sin, sa kojim sam komunicirala od početka, davajući mu flašicu, govorila izvolite. A dan danas nas dvoje, jedan drugome dajemo izvolite, hvala, mislim, to je nešto normalno. E, znači, deca žele sad da odigraju drugu ulogu, princa i princezu, mamu i tatu, pa ovaj koji je igrao palačinke, on bi ih snimao film, jer prolazimo kroz sve segmente, kao što sam rekla, pa bi on snimao film, pa bi on bio Tarzan, a ne bi bio tata. Mame, znate, kad dete dođe, ja bih volila nekad roditelji neke dece u nekim školama i u nekim gradovima da čuju svoju decu. A čuju ih, recimo, kroz tu moju igru Tarzana. Ja radim, ja glumim Tarzana, dečak glumi tatu, a devojčica glumi mamu. Ja sad pitam devojčicu, šta tvoja mama radi kod kuće? Dragi moji, i gledalci, i poštovana publiko, vi ne možete da shvatite šta čujem. Od toga ništa, ne radi ništa. Pa onda, recimo, učiteljica ili vaspitačica kaže, ne, ona ima baku, pa baka spreje. Ja kažem, kako ništa? Pa valjda mama nešto radi spreje. Ne radi ništa.
Me razumete, dete se buni i jednostavno mi ispravlja kad i ništa. A onda čujete učiteljicu koja kaže pa ima baku, pa baka sprema ručak i tako. Ili dečaka gde ja pitam tvoj tata kad dođe kući, šta ti kaže? Ili ne kaže ništa, ili kaže si napisao domaći, ili šta radiš tu, idi u sobu, ili dođe pa ga zagrli i kaže mu ćao, kako si, dobro. Jer kad dete dovedete kod psihologa, ono već može da smisli priču šta će da kaže. A kroz igru vi vidite porodicu. Automatski. Šta je mama spremila za ručak? Jer pre Tarzana idu palačinke. Odme palačinke spremili. Ja kažem, palačinke ne mogu za ručak. Onda imate decu koja nabroje razna jela. Od supe sa knedlama, pa ja pitam je supa s knedlama, pa je onda meso, pa je onda krompir, pa pasulj, pa ima salate, pa ima, znate, vidite maštovitost i vidite porodicu kroz taj mali segment. Tako da deca žele da zamene te uloge i sve. Onda, na primjer, učiteljice, nažalost, ja mislim da je prosveta i ja se borim za učiteljski poziv u smislu da su se pretvorili u administratore, u pisanje datuma, rođenja, broja ocena, znate ono, nešto što je, ne znam evo sad ni da izgovorim. A one su te koje u stvari gledaju decu i zajedno sa njima se razvijaju. I kad im odu generacije, onda oni zapamte dvoje, troje. E, to je ono što gde ja podržavam učiteljski poziv i smatram da im je mnogo oduzeto time što i njima ne dozvoljavaju da se igraju sa svojom decom koju imaju tog trenutka u generaciji. Da li prilagođavate svoje predstave, na primjer, generacijama ili godinama koje idu? Evo, vi ste već 20 godina u ovom poslu. Ne. Da li su one uvek? Ne. Nema potrebe. Nema potrebe, jer sva deca treba da se igraju. I pre 20 godina su se igrali i sad se igraju. Ali su se više igrala pre 20 godina. Ali su se pre 20 godina više igrala. To je. Sad su pasivniji. Mislim, jednostavno ih nema. Ne, ja prestignem do te stolice tamo da ga povučem da dođe da se igra, nego dok on ustane, mislim, ne bi sad ustajala kako ta deca ustaju. Mislim, a to roditelj vidi, to on mora da vidi, to ne može da ne vidi. Jer prisustvuju roditelji nekad ovoj predstavi ili nemaju ne, pravo na to? Ne, imaju pravo, mislim, ali ovo je u okviru nastave. Ali bilo bi dobro? Ali bi bilo sjajno da pogledaju, znate, ono, iz nekog putem kamera da pogledaju i da vide svoje dete i da se zapitaju pa zašto ono ovako reaguje. Smeju se. Ja imam taj početak predstave, pa recimo to je nešto što je i za vašu televiziju, što je i za vaš grad i uopšte za porodicu. Šta je sve potrebno da bi nešto funkcionisalo? Pa potrebno je puno vrednih prstića. Potrebne su šake dobre volje, prstohvat strpljenja, mašte koliko prođe, vremena po potrebi i para po ukusu. To je svima potrebno. Verujem da jeste i nadam se da će to svi shvatiti. Mi ćemo eto možda imati priliku da vas i vidimo i snimimo na delu u ponedeljak već u osnovnoj školi Sonja Marinković, ali bit ćete tu kod nas još da, jedno vreme. Ja sam tu, gostujem i u školi Sveti Sava, gostujem i, sad ću morati da pogledam, Miloš Crnjanski, Sveti Sava, Ivan Milutinović, Sonja Marinković, eto. To je Ivan Goran Kovačić, oni su vam blizu tu, tako da sve škole su me zdušno prihvatili jer je neobičan program. Dobrodošli u Suboticu i ostanite nam što duže. Hvala vam, hvala na gostoprimstvu. Hvala vam puno.